Tema današnje konferencije je pismo, dopis koji smo nas 10 odbornika opozicije, što iz Saveza za Srbiju, što onih koji nisu u Savezu za Srbiju, uputili generalnom direktoru firme Ziđin. Taj dopis je svojevrstan apel nas opozicionih odbornika koji predstavljamo veliki broj građana koji su nam dali podršku na prošlim izborima, a verujem da je to i u interesu samog Ziđina, firme koja nije kriva što je RTB Bor privatizovan i što su predstavnici aktuelne vlasti na čelu sa Aleksandrom Vučićem slagali Borane i građane Srbije da neće biti privatizacija RTB Bor, nego će RTB Bor dobiti strateškog partnera i da će RTB Bor biti u većinskom državnom vlasništvu. Nažalost, RTB Bor kao RTB Bor nestaje, samo ime po kome je Bor prepoznat u celom svetu, ali dostojanstvo građana Bora i samog Bora mora biti odbranjeno. I ovo pismo, ovaj apel je jedan doprinos nas, opozicionih odbornika, da se novi vlasnici RTB Bor ponašaju drugačije. Zašto to kažem u ime nas 10 odbornika? Pa razlog je prost. Ranije su rukovodeći kadrovi RTB Bor, a istaknuti članovi Srpske napredne stranke, vršili su na razne načine pritisak na zaposlene da moraju da prisustvuju raznim događajima koje organizuje vlast, da putuju po Srbiji autobusima. Mi mislimo i verujemo da to aktuelni vlasnik privatizovanog Bora neće dozvoliti i da će se vrednovati samo rad zaposlenih u Ziđinu. Ova naša konferencija povodom pisma koje smo uputili Ziđinu je iz razloga da se građani, radnici RTB Bor, nekadašnjega sada Ziđina, ispoštuju kao radnici, a da se od tih ljudi iz SNS-a ne sme više dozvoliti pritisak na zaposlene. Ne sme se u cilju dolaska Aleksandra Vučića vršiti popunjavanje koje kakvih listi sigurnih posmatrača ili prisutnih na samom mitingu, i verujemo da će naš apel vlasnici prepoznati i da se to neće desiti. Mi kao odgovorni ljudi nudimo ruku saradnje Ziđinu, znači generalnom direktoru, i zato smo i zatražili razgovor po mnogo pitanja, od ekologije do razvoja Bora. Verujemo da je u njihovom interesu da se Bor razvija, da postoji dobra saradnja između građana Bora i ove firme, a mi smo kao odbornici opozicioni, a verujemo sutra kao buduća vlast, tu da im pružimo ruku prijateljstva i saradnje. Slično pismo ćemo uputiti i predstavnicima lokalne samouprave, odgovorima u javnim komunalnim preduzećima, u javnim preduzećima, javnim ustanovama, da bismo zaštitili radnike od pritiska rukovodećih ljudi. Verujemo da je sazrelo vreme da se ceni samo rad, da se poštuju i primenjuju zakone Republike Srbije, a da se partijska država mora na svaki način suzbiti. Da smo stavili kao jednu tačak isto da se priča o ovom oprostu duga. Mm-hmm. Ono što je rekao Branislav Mihajlović na samoj skupštini, vi niste pitali novo rukovodstvo kakav je njihov stav. Znači, ako kompanija želi da uloži 1,5 milijardu evra, tih 1,440 dinara je 12,5 miliona evra, znači to je oko 1% i manje od 1% od cene cele kompanije, a za naš grad je to više od 60% budžeta. Znači za njih je 1%, a za budžet je 60%. Da smo to uradili, sad ne bi parcijalno ovako sređivali ovu toplovodnu mrežu, znači kvarovi, možda vidite na svaki metar se radi, znači po 3-4 dana Bor nema grejanje,
kompletna toplovodna mreža bi bila sanirana. Sad, znači, jeste ono prošteno, ali može ono kroz razne investicije da uloži u lokalnu infrastrukturu.